Ćao svima ljudi, ja sam Bajketrin, moj kanal i dobrodošli ste na moj kanal. Napokon, cijelih 6 minuta mogu da popričam o hrani. Moja ishrana počinje od vode. Tačnije, da, prvo što unosim u svoj organizam ujutru jeste voda. Zato što mislim da je voda jako potrebna čovjeku, mislim, da mislim, nego to svi znaju. Tako da mislim da i vaša ishrana treba da počne svako jutro, treba da počne od vode, zato što to je jednostavno potrebno. A dalje, za doručak, inače svakodnevnica neka moja, jeste neko voće, povrće, uglavnom je to neko voće, neke voćne salate ili tako nešto, ali ako hoću sebe da obradujem i to baš i nije zdrava ishrana, prvi moj doručak su jedne interesantne palačinke koje ćete upravo sada da vidite. Prvo što uradim, odem do prodavnice i kupim sve potrebne sastojke. Neću sad da pričam detaljno koje su mi trebale, zato što svi znate šta treba za palačinke. Ali obavezno ne zaboravite da kupite banane. Evo, prvo želim da vam pokažem interesantne palačinke. Mislim, svi znamo kako se prave palačinke, ali danas bih voljela da vam pokažem moj recept koji ja znam, koji mnogo volim i jako je prost. Tako da, hajmo odmah da počnemo. Ovako, sve uradimo klasično, razbijemo jedno jaje, izmutimo ga, dalje dodamo mlijeko, također izmutimo ih zajedno, onda dodamo brašno i sve kao obično i mikserom to mućkamo sve, a dalje jedino što se razlikuje kod ovih palačinka jeste da isečete jednu bananu i da je dodate, ali prvo još izgnječite da bi lepo ušla u mikseru i to je to. I sljedeće jeste da napravite mnogo manje palačinke od onih običnih da bi ispale mnogo slatke i drugačije. I da, onda ih prevrnete sve kao i kod običnih palačinaka i stavite ih na tanjir. Po želji možete još da dodate nešto od gore, u mom slučaju je bio sladoled. I eto ljudi, palačinke su spremne. To je prvi moj doručak. To je doručak koji ne doručkujem svaki dan, zato što mislim... Prvo ne bi stigla, pod drugo to baš i nije zdravo, ali kada želite da obradujete mamu ili tatu da im napravite lep doručak, evo ovo je idealan način. Dalje, ne znam da li svi znate, ali obožavam sok od naranđe. Obožavam uopšte ceđene sokove i na leto, jedno čekam leto ljudi, na leto pijem samo to, tokom zime i ne toliko zato što nisu ni naranđe, niti ni, to jest nisu jednostavno toliko, nije toliko dobro voće koje volim da ubacujem u moj ceđeni sok. Kako pravim ceđeni sok, imam posebno čudo neko za pravljenje, tako da iscedim ga, a da, i uvijek kad dolazim u neki restoran na leto ili kafić uvijek tražim ceđeni sok, zato što obožavam. I da, ja sam ovdje nakupovala nekih novih keksića koje ranije nisam videla i ovo je verovatno za Uskrs, ne verovatno nego sigurno, i želim sada da isprobamo nešto od ovoga. Neka to prvo bude ovaj smiley, imam ovaj smiley i imam ovaj kao, šta je ovo? Da, ovo je London, obožavam London za one koje ne znaju i moja velika želja zapravo da posjetim London i sad ćemo da probam, ovo je malo cute, ovdje ima keksići i sad ću da probam jedan. Ovo je mnogo ukusno. Sljedeće je ručak. Ručak, uglavnom ne ručam ništa specijalno, sve kao i obično. Jedino što vam nisam rekla jeste da ne jedem meso. I molim vas, nemojte sada da mi govorite, pišite dole komentare, ja pa meso je jako zdravo, ja kako možeš da ne jedeš meso. Ljudi, ja ne jedem meso samo zato što ga ne volim. Samo zbog tog razloga ne želim ništa da vi meni sad mislite da sam ja neka vegetarijanac ili vegan. Valjda ako ne jedeš samo meso ti si vegan, a ako ne jedeš ništa ono živo, tipa mlijeko i sve ostalo, onda si vegetarijanac. Ne znam, stvarno ne orijentišem se uopšte tome, kao što vidite, i apsolutno to što ne jedem meso, to ne znači da vi ne morate da jedete meso. To je okej, ja ne volim ribu, ja nisam, još kad sam bila mala nisam voljela ribu, meso prosto ne volim. Međutim, ako je na primjer u nekom sendviču neka salama, ja ću to naravno pojesti, ili ako sam u gostima, naravno da ću da pojedem meso, nigde se ja ne pokazujem kao, ja ne jedem meso, niko ne sme ništa da mi da. Naravno da nisam od onih osoba, ali u svakodnevnom životu prosto
niti nekako jedem, ne upotrebljavam ga i to je to. Nije da sam ja protiv mesa, nemojte da mislite da nešto ovdje govorim loše, samo ga ne volim, samo zbog toga. Kao što neko ne voli slatkiše, ne jede slatkiše, ja ne volim meso, ne jedem meso, okej. Međutim, to što ne jedem meso ne znači da sam se odrekla mlečnih proizvoda, mleka, pavlake, svega i sladoleda. Naravno, na primjer, ja leto prosto ne zamišljam bez sladoleda, tako da, moj omiljeni je ovaj, baratol, i uglavnom mnogo mi se sviđa i baš je onako ukusan i trenutno imam ovaj sa jagodom, sa keksom, juče sam ga prosto nažrala sam se. Za večeru volim nešto lakše, zato što već se kasno vratim iz škole, ne želim prosto da moj želudac puno radi i prosto da ga ne opterećujem i uopšte večera ne treba da bude jako prevelika. Mislim, zavisi, ako je sad neka slava, onda to ne može da prođe bez ogromnih količina hrane, ali ovako, u svakodnevnom životu sad da pričam, volim da mi je večera mala. I sad ćete da vidite recept jedan koji ja prosto obožavam, može i za doručak, a i za večeru, tako da... Evo, ako prvo što će vam biti potrebno kao pavlaka, nju možete da pronađete u bilo kom Maxiju, najobičnije mleko i činije naravno. Uzmite prvo tu pavlaku ili sir kako pišu na pakovanju, mada to uopšte nije sir, i usipate je u vašu činiju. Dalje dodate mleko, zašto mleko? Zato što je to jako gusto i da bi to nekako bilo bolje i ukusnije. I dalje dobro promešate da bi ta pavlaka, opet kao pod znacima navodnika, upila mleko, a dalje ljudi možete šta god hoćete. Ja obožavam da dodajem suvo grožđe i da dodajem ponekad med, ali ovaj put sam odlučila da dodam šećer. I onda to opet sve promešate i ispadne onako kremasta smesa i jako je ukusno. Posljednje što me najviše zanima ovo je vjerojatno napravljeno za Uskrs, tako da kupite ovo za Uskrs ako mi se sad svidi, sad da imam. Ćemo da ima što ima? Ovo je mnogo cute, vidite. Ovdje ima nekoliko, vjerojatno 2 kašike, da. Jaja, sad ćemo da vidimo kako ovo izgleda. Koji kinder jaja, ljudi. Oh my god, ovo je bukvalno kao kinder jaje. Vidite kako je slatko. Milka čokolada. Ali ima ovdje kao neki sloj, čekajte. Ovdje provalila sam, ovo je kao avrio krema. Vjerojatno vi koji gledate ove videove toliko ste ogladnili i izvinjam se zbog toga. I da, to je bilo sve za ovaj video. Ukoliko ti je svidio, obavezno lajkuj. I čekajte, nisam zaboravila, bravo za mene. Pozdravljam jednu devojčicu koja je napravila fan page o meni i evo je njen Instagram, evo šta mi je ona sad napisala. Hvala ti mnogo mi je drago što si napravila. Toliko sada pravite fan page, toliko mi šaljete poruke. Hvala vam. Obožavam vas stvarno. I eto, hvala vam puno. Najbolji ste i uskoro će giveaway, ljudi. Prvo, ja za vas spremam jako interesantan projekat i svidjet će vam se, mora da vam se svidi, bože, toliko sam se namučila oko njega. Također, uskoro će giveaway, čim završim sa tim projektom, napravit ću giveaway zato što već ste 2000 skupili, koliko već 3000 i da, hvala vam za 3000, nisam se još stigla da se zahvalim. I prosto, hvala vam, najbolji ste i želim da imamo ime za našu porodicu, tako da napišite mi možda dole u komentare kako da se zovemo, a ja ću za sljedeći put da izaberem nešto, da smislim ili da izaberem od vaših komentara. I ako izaberem od vaših komentara, onda ću naravno da kažem čija je to bila ideja i da, bit ćemo velika porodica. A ukoliko još se nisi prijavio na moj kanal, prijavi se da bi bio deo ove naše velike porodice. Mnogo vas volim i vidimo se sljedećeg petka. Ćao!